Znate i sami, to zna srpska javnost, da se kadar u srpskom zdravstvu polako osipa. Onaj stručni kadar odlazi van granica ove zemlje, neadekvatnom dinamikom se zanavlja i onaj kadar koji po prirodnom odlivu odlazi iz zdravstvenih ustanova, ja ne znam dokad će ta restriktivna kadrovska politika u zdravstvu da traje. Mi se iskreno nadamo da će sa ukidanjem uredbe o zabrani zapošljavanja u javnom sektoru od nove godine biti malo drugačija situacija. Mi smo već, da tako kažem, na nuli u Domu zdravlja Pirot, ali analizirajući starosnu strukturu naših zdravstvenih radnika, polako će se početi da javljaju problemi sa zanavljanjem, i to posebno u onim jako značajnim službama u Domu zdravlja, ali o tom potom. Ja se iskreno nadam da će Ministarstvo zdravlja pre svega na vreme ovo uočiti i dozvoliti da se blagovremeno izvrši zamena ovog kadra. Da se ne desi da nema ko da leči ovaj narod. Pa, znate šta, takva situacija se dešavala u pojedinim sredinama u Srbiji, gde posebno u segmentu zdravstvene zaštite dece i zdravstvene zaštite žena su u nekim sredinama bili problemi, pa su angažovani i specijalisti iz penzije. Evo, nije to daleko u mom komšiluku, dakle u opštoj bolnici Pirot imamo sličnu situaciju na ginekologiji, gde lekari posle odlaska u penziju, a zbog nedostatka kadra na samom odeljenju ginekologije i akušerstva, dolaze penzioneri i ponovo se angažuju na radnim zadacima. Dobro, ali neko ima uvid, neko je morao da razmišlja o tome šta kada ovi ljudi odu u penziju. Evo primjer, ja sam skoro razgovarao sa jednom vašom koleginicom koja je ginekolog, i s obzirom na godine pitao sam je jesi u penziji ili nisi. Ona kaže jesam. Pa radiš? Pa kaže moram. Pa ja na ovaj problem ukazujem zadnje 3 godine. Da će biti problema, i to akutnih problema, jer u skladu sa sadašnjim zakonom o penzijskom i invalidskom osiguranju, moje koleginice već u nekom ranijem periodu mogu da krenu u penziju, dakle da raskinu radni odnos. Ja sam spominjao taj problem u našem domu zdravlja, gde su u jednom trenutku 3 koleginice na ginekologiji imale uslov za odlazak u penziju. Na svu sreću, samo je jedno otišlo u penziju, a ove ostale 2 mogu svakog trenutka da raskinu radni odnos. Samim tim bi ovo odeljenje u domu zdravlja ostalo samo sa 2 ginekologa. Slična je situacija u pedijatriji. Ja sam isto i na taj segment ukazivao da će biti problema, jer je starosna struktura stvarno nepovoljna. U ovoj godini nam je već otišao 1 pedijatar, sledeće godine ide još 1, a tamo 2020. godine odlaze još 2, među njima sam ja i moj kolega Mile Vidanović. Mi imamo trenutno na specijalizaciji samo 2 pedijatra i na specijalizaciji iz ginekologije takođe samo 2 lekara. Oni ne mogu da kompenzuju ovaj nedostatak koji će se javiti odlaskom u penziju ovih kolega i koleginica.